Alo, crne dače, jebote. Alo, bre, kombista, hoćeš da se makneš ili ja te mičem? Aki, pretiči ovaj krš, molim. Nemoj da ule, molim. A pretiči, bre, ajde. Šta? A nemoj, čoveč, izginućemo. Ja, slobodno, pretiči, bre. A majke ti ga nabijem u pičku, ja. Eno, muri, je. A mogu da mi ga duvaju, bre, ko će mene da zaustavlja, bre? Žurbi smo, Slavac! Poslao me mama po brata, mnogo je glup, ne sme sam da hoda. Isprave, molim. A vidim, niste vezani. A ne smemo mi da se vezujemo, mi smo klaustrofobični. Ja odmah dobijem napade panike, on posle ne zna sam da se odveže. Onda će vam prijati da izađete iz vozila. Ali čeka nas mama, bre! Nemoj da ga provociram. Provociraš? Opaki! Pa je smo rekli da prijaviš kad naučiš neku novu reč. Bravo, majstore, vidi ti intelektualca, provociraš. Ajde, šta si ukipio? Imamo parfeme, one. One ekserove? Da, i akne. Dve iste. Dobro da sam rekao, smo u borazeri. Ajmo. E, čekaj, imaš utoku? Uvijek imamo. Daj vam. Nemoj duga, daj. Daj vamo, ne beri brigu. Tamiš 740, dajte mi proveru za lice. Evo nas, drugari! Tatatatira! Šta mi to ovdje imamo? Dva mlada lava sa vrućeg beogradskog asfalta, a? Živi brzo i ludo i umri mlad, ili tako? Šta je, šta blerete? Ovo je odora srpskog policajca, ako niste znali. A ako niste hapšeni, evo, sad možete jednog i da upoznate. E, da bi ja rekao da ste vi imali već dodira sa zakonom. Dobro, možda greši, možda. Ajde, kažete vi meni, što vozite tako brzo, a? Idete iz pljačke. Imate leš u gepeku, droga, retke ptice, umetnine, Aldo Moro. Koliko su išli, 190? Koma sedam. Koma sedam. Mnogo ste sumljivi. Nemojte tako, izgled zna da prevari. To smo samo moj mlađi burazer, koji izgleda stariji od mene i ja, moja malenkost. A što on tako upadljivo ćuti? Jel on gluvonem? Vidim da nije slijep, pošto ima glup pogled. Jok ide u specijalnu školu, tu u tampon zoni, između Borče 2 i Borče 3, kod tetke privatno. E, kažete šta imate unutra? Evo, bracat će. Malo da vežba razgovor sa službenim licem. Nemamo. Imamo parfeme. Parfeme? Za tetku. Tetku? Imamo više tetaka. Mislim, imamo više parfema. Dečko ima neka šizofrena cepanja, pa ovaj jedan u njemu govori jedno, ovaj drugi drugo. I se kome ja da verujem? A ne, to je sve on, nego se izgleda zbunio pred organima reda. Eto, da nije bilo vas, mi ne bi ni primetili tu deformaciju kod mališana. Hvala vam i čitaju naše familije koja nosi prezime i rod je sa vašim ministrom policije, uzgled da kažem. Ajde, otvori bre taj gepek bez priče. Šta si se tu raskenio? Da, imamo i ove kožne jakne. Idemo na selo, a uveče tamo zna da zaladni. Na selu? Da, mi živimo na selu. Odlučili smo da nastavimo tamo gde su naši pradedovi stali, ono, kao ovo, ono, obrađujemo zemlju, tako to. E, da čujemo šta kaže kompjuter ovamo. Ova je Duško Krtola, hapšen zbog ubistva Raleta Viskoze, a ovaj glavat ima 10 godina. Ubio čoveka. Al sad su čisti, niko i ne traži. Hajde, vadi sve iz džepova. Pa zar mora i to, burazeru, posle svega? Mora. Hajde, dobro. Šta mi ovo? Liči na neki metal. Opa, vidi pištolj. Ovako. Imaš ti dozvolu za to? Imam, imam. Evo, u stvari, izgleda sam ostavio kući. Mislim da mi u ovom desnom džepu, tu imam samo 1000 eura i 20.000 dinara. A taj novac je li falsifikovan? E, ne bi znao reći, stvarno. Evo, uzmite vi, proverite, pošto i onako imam nameru da ga bacim u optice, pa će mi ta informacija dobro doći, pošto ne bi volio nekog da prevarim. To najviše mrzim, stvarno. Tako je. Molim vas, nemojte nikakve potvrde da mi dajete, gde bi mi stigli kad ne bi verovali našoj policiji da će vratiti toliki novac.
To je retko lepa misao. Mislim, taj novac ćemo morati ipak da proverimo. Naravno, naravno. Pa ništa, mi bi, pošto braco mora na spavanje, ako vi nemate ništa više, mi bi da krenemo. Malko sporije vozite. Molim vas, država Srbije. Nule, jel ovo bio san? Nije, Aki, ovo ti je Srbija.